Prijatelji moji, gdje ste? Šta ima novo kod vas, ekipo? Kako ste? Dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Ja sam čuveni Jugas, Farmer King, mali kralj farme. Farminga, šalim se. Ja sam Jugas, kao što znate. U današnjem videu ćemo raditi nešto zanimljivo, a to je, nalazimo se, znači da kažem, na mapi onoj Hohenstab, mislim Multifruit, ovo je treća epizoda. U prvoj epizodi ste vidjeli kratak pregled ove mape, pošto je ovo Multifruit, znači imamo tu razne dodatne kulture, osim onih osnovnih koje imamo na svim mapama. Imamo salate, imamo luka, imamo, kako se zove, crvenog kupusa, zelenog i tako, i ovaj, duvana i ostalo, pa sam zato odabrao mapu. U drugoj ste vidjeli mašine koje smo kupili, uzeli. Neke su ovdje ispred vas, evo vidite ovdje, ovo smo dovukli, znači ovo je treća sad epizoda. U trećoj epizodi idemo da radimo žetvu, onu njivu koju su kupili, tamo pšenicu, moramo to da odradimo. Evo, ovo je tanjirača, znači uzeli smo ovu tanjiraču, znači vidite kako je ovo opasa velika tanjirača, znači lepa, pošto ovo je velika, veća mapa, nije baš toliko velika, ali veća mapa je za veće mašine, pa sam rešio da idem da igram jednu veću mapu s većim mašinama, jer malo mi je previše ovih malih puno imamo, nemam nijednu veliku mapu sa velikim mašinama, tako da sam rešio da uzem ovu. I kupili smo, znači, sve to i krenuli smo, uzeli smo par njive i krenuli smo da radimo, igramo velike mašine, velika mapa, i uzeli smo od zelenaša 230.000 novčanica para, znači tako da smo nadrljali, moramo to da otplatimo što prije, znači će nas uništiti, doći će da nam zapale farmu. Što kaže Fiksi, nadrljat će nam jajca i zapalit će nam farmu, ali neću da psujem, jebi ga, li sam opsuo, ajde mojeg, opet mi izađe psovka, prešlo mi u naviku. Tako da moramo da opasno da krenemo da radimo žestoko, inače nema ništa od, ni od nas, ni od farme, ubiće na zelenaša, doći će džipovima i gotovi. Tako da, evo vidite, ovo je agromazova sjelica, nju smo uzeli i napunili smo je sa semenom, tako da ona može i da kultivira maltene i da seje u isto vrijeme. Tako da je odlična. Nju smo uzeli i uzeli smo ovaj lemkeno, ovaj plug sa, koliko ima, 7 redova njega. I ova dva tega imamo ovo za header, to je tu, ostale mašine su tamo. Evo vidite, ovdje sam spremio ovo za rad. Evo ovdje John Deere 7530 premium. Znači njega smo uzeli smo onog, vidjeli ste onog sa metalik bojama i sa dodatnim opcijama, kako se zove, Deutsche Fahre, onaj serije 9. Uzeli smo ovog John Deere, uzeli smo i ove ostale, znači mašine, sve imamo na spasirači, imamo ovdje u shopu sa ostale neke mašine. Ja sam nešto prebacio prošli put, ovo moramo sada da prebacimo. Tako da ovo je sejalica ova, čekaj, pa to je Caseova IH950 Cyclo, kako je, koliko je velika, imate. Moramo u Rickards malo. Bote život, koliko sejalica. Nisam ovu koristio ni jedno do sada, odavno imam u ovim modovima. Ja mislim sam ovih hubas da sam skinuo. Tamo imate najbolje modove, najispravnije, najčistije, tako da predlažemo ako želite da skidete, a neko od vas još uvijek ne zna odakle mogu da se skidi modovi. Skida se najviše sa mod huba, koji je njihov oficijalni sajt od Farm Simulator 19, i skida se dosta iz LS Novinkija i par drugih sajtova, ali ovo su dva najglavnija, najveća sajta i odakle se nešto skida, pogotovo mod hub. Tako da znate tu da skidate odatle sve kako se vide, ne vide nego klipo video, sada pričam, jebote život, ne mogu da verujem, ove modove. Ako vam treba isto neki mod od ovih koje vidite da koristim na ovoj mapi, ili ako vam treba nekim drugim mapama, pišite. Znači dajte tamo vaše žalbe, želje u komentarima, pa ću vam ja to pomoći. Znači tu su ostavili zodir, idemo sada da radimo žetvu tamo. Čekaj da vidim gdje je ovaj. Evo vidite ovdje. Evo. Pardon. Nešto me grlo seza, moram popijem čašu ladne rakije, šalim se, čašu vode. Sad će mi rakija pa da budem pijan, pa da komšinu nju uradim, a nemoj. Evo vidite, ovdje sam ja spremio mašine, dovezao sam naš John Deere.
John Deere T560 tu, evo ovo njiva, tu smo kupili, to je pšenica, spremno za berbu, tako evo ovdje ćemo predavati, vidite tamo ovu zgradurinu, to je ovaj centralni ovaj kao mlin neki, ovaj mlin u silu su se, tu ćemo znači predavati, evo ovdje smo spremili, pogledajte ovo, ovo je moj najomiljeniji traktor od svih, kao što sam rekao kada sam radio pregled davno ovog moda, znači ovo je sjajan traktor, to je Deutsche Fahr 900, ovaj, 9310 TTV, znači on ima te metalik boje za dodavanje, imate toliko opcija razne za gume, za sve i svašta, pogledajte, i to može se namestiti, ima one duple gume, može se namestiti, ima više front louder, napred, pogledajte šta je ovaj prekidača napred za kačenje, nevjerovatno koliko detalje, koliko je lepo određen traktor, kako spolja, tako i udru, pogledajte ovaj grill, ovaj. Pogledajte ovaj gore, ovaj deo, poklopac, pogledajte ovu boju, kako se ovo presijeva, tekstura guma, rotacija, ove markeri sa strane, pogledajte zadnje svjetlo, ovo zakačenje pozadi, tablica, unutra, gledajte šta je unutra, pogledajte ovo iznutra, gledajte kakav on, display, monitori, 300 cuda, džojstici, dugmići, prekidači, radio, klime, ozvučenje, za prikolice, za sve je funkcionalno, pogledajte kako je sedište, na sve funkcije traktora će pogledati ogledala, retrovizori, krovno, šibe, da su nevjerovatno ludilo. Tako da, to je to sjajan traktor, najbolje po meni, nije možda najjače, ali je najbolji, najbolji određen, najbolji mi izgleda, tako da je za mene odličan. Da bolje, nemam ovaj, ovo mi je najbolji, uzeli su ovu prikolicu, tu su se parkirali, čekat ćemo da on ovaj, da odradimo, prvo idemo u kombajn, odmah, i da palimo mi kombajn. Kombajn je upaljen. Spustimo keder. I sad treba, tako. Sad ćemo da sklonimo mi ovo i idemo u žetvu. Ja čekaj malo, nisam se namestio baš dobro. Ostaće mi posle ovdje na kraj. Nešto mi je mnogo visoko ovaj gore ovaj deo. Jebem ga, da li vatam dobro? Taman. Al sam ga namestio, emote život. Ispada i slama poza... Ovo je slama. Opa, ovdje sam omašio, vidiš. Ovo ne omašio. Nego nisam ovaj dobro. Kako je lepo izutra, pogledaj to. A piši čak i na njemu, gledajte unutra. Na ovom, kako zove, displeju kako radimo. Kako radimo, koliko ovaj... opet sam malo omašio. A ne, gledam ovamo, pričam, ne gledam to i... omašio malo, dobro. Pa jebem ti sad ovdje. Prvi red, ne znam koliko će nam ovo trebati. I koliko ćemo da dobijemo, šta mislite love od ovo? Pišite tamo dole u komentarima koliko očekujete love za ovo polje pšenice ovdje koje... Evo pogledajte kako se unutra ovo sipa lepo, gledajte. Header ovaj, zahvata ovu pšenicu. Vidite kako ga na ovom valjku ubacuje, valje ga ubacuje unutra, ide gore. I pogledajte, ovaj deo je otvoren, tako se vidi, pogledajte kako ovaj lepo izgleda ovaj, ona kao čunak od ozdu uzima ovaj pšenicu i puni unutra ovom bunker, pogledajte kako sipa kao reka. I onda posle, a ovamo iza posle ispada slama, normalno, i to je to. To je to. Ja sad koliko treba da se napuni ovo još. Ček samo da uključim ono, ovaj sklonio sam hood hide, tu ima dosta još. Na 30% nismo, ovo možda ispadne cijela njiva ima. Orem nije orem, nego radim žetvu ja od jutra do pola dva. Šta da radim? Gdje je Fiksi da dođe da mi pomogne? Recite Fiksiju da mi treba pomoć oko žetve. On je tražio pomoć oko oranja, ja sam se ponudio, za sad mi još nije zvao. Pogledajte, stvarno lepo, imamo i protivpožarni aparat, ako slučajno
nešto, zapali se. Pokrene po zlu, jebe ga. Nemojte da pušite nikad ljudi u kombajnu. Niti u kombajnu, niti u traktoru. Ima benzina, a i može slučajno zapalite nešto ovaj još. Tako da, bit će posle kao onoj, ako je neko gledao Salaš u malom ritu, ono. Znate možda, Salaš u malom ritu film. Kad su rekli ono, ko je zapalio žito, ono kaže, student zapalio. Student, sada ovdje baš nema studenta možda, ali može da bude da neko da nas neko optuži da smo zapalili žito. To jest vas možda da optuži. Ja gledam da ne zapalim ovo moje i onako sam u velikim dugovima, 230.000, ništa nisam odradio, tek sam kupio mi par njivica i ovu njivu sa ovom pšenicom i mašine i ovo. A zelenaši su nam dali rok od mjesec dana da to vratimo, a kako ćemo ne znam. Nisam siguran da će nas izvući svu ovu opremu da prodamo koju imamo mašine i ovo neće nas izvući, ali dobro. Ne sviđa mi se malo samo što nema onaj zvuk ono za nazad, ono. Ti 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 kad ide kombajn. Valo ovako. Što je lepo ovako voziti uživancija, traktor čeka. Milojko, nema Milojka vozača, ovo smo mi, ovaj Milojko je dao otkaz i Živko i Pera. I zato sam očekio da mi Fiksi pomogne, a Fiksi me zajebo, nema, otišao da ladi jaja, sprema se da je vodi live. Da strina čovjek live, voli njega patka za moj. Opet sam opsuo, a rekao neću da psujem. Ej jebem. Jebem ti sitno žito. Što kaže Dragojlo. Selo gori baba se česla. Čekaj da vidimo bre. Brate, još malo i gotovo. Onda moramo traktora dovesti. Koliko piše? 88%. E, baj ga da će ovdje da imamo za još jedan redak. Jedva čekam da vide ljudi koliko će para da dobijemo. A posle nas čeka baliranje, kasnije. Baliranje, moramo ovo da slamo da pokupimo da to izbaliramo. A jebi ga balirku nemam. Ajde do mojega. To nisam očekivao, mislim. A i prevideo sam što bi rekli ovo. Kupio sam da odradim pšenicu, da skinem ovo polje, da uzmem ovo novu. A zbog zelenaša nisam razmišljao za ovo. Eto ti ga sadim. A jebi ga, šta da radiš? Op, malo sam se zajebao. E, idemo sad. Ali ovo puno jebote, ja nisam idemo. 98. Nema ovdje mnogo još. E, gotovo. Gotovo. A sad kombajn nek ostane, oj ne kombajn. Čekaj bre, idem po traktor. Da, namestim lulu samo. Lula, pipe. Znate što je pipe? Lula. Lula, luška, kruška, duška. Ajde idemo. Rokaj, ulazimo. Ajde bre. Ajde. Kreći, pali motor. Idemo. Ojojoj. Čekaj. Namestio sam da mi ne uništava useve. Čekaj. Da li sam stao? Ne treba mamu im. Čekaj malo.
Malo ovamo izgleda ovo treba. E, sad da otvorimo ovo. Daj bre. Tako. E. Jao, sad moramo u kombajn. Ne bre, u traktor. Pa jeba. E, sad. Da to iskipujemo unutra. Ajmo, idemo. Ček sad. Nešto se nisam dobro parkirao kako je. E, tako, da. E, tako, rokaj, bata, sad ćemo da vidimo koliko ćemo stati. Traktor, posle idemo da ga... Ostavit ćemo ovog Milojka, ću staviti da radi. A ja ću da idem da odvezem ovo da istovarim. Dobro se ovo puni, poletu. Boga mi dosta će da... U stvari, ne moram da odvezem, ostavit ću ja. Traktorč... Mada, nema veze, ajde da odradimo ovo. Da brže ovaj... Neko vam to radi, mi idemo da odvezemo na prodaj. Ajde bre. Brže malo. E, to je to. Čekaj sad. Ajde. Sad ću ja da zaposlim ovoga. Da vratim ovu lulu. Sad ću ja da zaposlim ovog perjerka da nekom radi malo. E! Daj bi da zatvori to čoveč. E, neko on skida ovo, dalje, a mi odnosno da prodamo ovo. Ajde. Ej, evo te, ugasio sam. Zatvorimo ovu ceradu, malo. Skidanje žita žetve, treći epizoda već žetve. Pa dobro, zato što smo kupili ono. Kao što vidite, igramo bez sezona. Evo ovdje ima keša, možda se uzme keš. Ček, stani malo da... Ovdje se to, vidite koliko je blizu, dobro je, kupio sam nju baš tu da je treba. E, sad će vidimo koliko će love da kapne. E, opa, 5000, jao. A od 235.000, a smo vratili dug. Mislim, znao se da ne mora normalno, ali... Malo je, drugari, malo. To je tek da pokrijemo ono što smo uzeli. Sad će vi ovdje se parkiramo negdje. Evo ga ovaj. Nek uradi malo Milojko. Da gledamo mi malo kako Milojko radi. E, pazi, nemoj da nas gadiš, alo. Opa. A, malo ga omašio reda, dobro. Sad vidimo kako se on okreće.
Ovaj ti imao dosta, ipak ovo nije malo njima, ali malo zarade. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 redaju. Dok on sam zeza tu da mi idemo da prebacimo onaj deo. E da vidimo sad kako će da hvata ovo. Evo, vozimo se na kombajn. E, crt. Ja tedak da se popnem, ali ne mogu. Pogledajte ovo. Dobre, ovdje ima još jedno dva redovanja. I završit ćemo ovu nju. Evo, dok on odradi ovo, da mi trknemo na brzinu ovaj. Do ovoga. Da prebacimo mi ono, još i onu... Kako se zove onaj djel? Šta mi je ostalo tamo u šoku? Da prebacim, idemo... Žetva pšenice. Opa. Jebote, ali ovo je zakač vidim. Koji je incident, braćo. A, ludilo je, bote, ludilo je. Sa Jugosom nikad nije dosadno. Uvijek je smrtno dosadno. Šalim se, može da bude i gori i bolje. Jebi ga, šta da radim, ja sam takav youtuber, farmer, šta da radimo. Nisam ja ni muđali, ni luđani, ni fičk, ni fiksi, ni miksi, ni pixi. Vidi sad eto ti. Obrnuo sam ovo. E jebem ti mu dan. E ništa od onoga tamo nisam ovaj... Prebacio sam se umeđu vremenu ovamo, a nisam zakačio ono... Pala mi ona tamo prskalica. Pa ovaj... Dok sam se ja zezao s njom... Osjeću je to prebaciti. Dok sam se zezao s njom ovaj završio već ovo. Evo ga. Pera... Pera vulkanizara je završio. E sad idemo... Čekaj, ima još jedan... Malo ima da ovaj, ostalo mu je. Dobro, odradio je čovjek pošteno, volite. I ovo, baš lepo uradio. Samo što je nama ostalo ovo malo. Ovo što sam ja pomašio. To nije kriv. Milojko, Pera, Žika, ne znam više kako sam nazvao ovog mog pomoćnika. To smo vi uradili ovaj. Čekaj, ovdje mi je negdje ostalo jedno tamo malo. Svaka mrva nam je bitna, moramo to da odradimo. Idemo sada i to da istovarimo posle, da odnesemo da prodamo i to će biti to za ovaj video. Znači, žetva pšenice na mapi Multifruit. Prvo polje koje smo odradili, ono koje smo kupili, znači sa gotovom zrelom pšenicom, a na našim trebamo tek da radimo. Da sejemo nešto. Neke kulture, a radit ćemo i ovim komšijama kojima treba pomoć, pošto vidim da nisu loše parice toliko, može tu da se nešto zaradi, pa ćemo odraditi ima tu par komšinica. E, tako. Stavimo i tako da ćemo odraditi da zaradimo i tu pare. Idemo sada do traktora. Ajde. Pali, idemo. Evo tako.
E, tako, to smo odradili, idemo sada da odvezemo, nema baš nešto puno ovde. Zaradili smo 4000 nešto, sva sreća pri blizu ovaj silos odmah za prodaju, ne moramo da se vozimo 100 km. Tu malte ne odmah, odmah pored njive. Čekaj da sam stao, ne trebam. Ovdje treba, nije da treba, nego ovo. Malo rikvrc. I... Tako, sad ćemo da vidimo šta kaže koliko para. Evo, malo je ovo. 2500 i onih 4500, koliko li je bilo. Ne znam svi sve, znači 6500. Ko je bio tu 6, rekao ili 7 pogodnje. 6500, sve jedno, kako ko kaže. Smo, znači, zaradili od ovog polja. E, tako, sad ćemo ovaj... Idem da odvezem ovaj, čekaj da, idemo samo. Neće da odveze, parkirat ću ja ovdje ovaj. E sad u kombajn, da zatvorim ovu lulu. Ugasit ću ovu rotaciju posle, idem sad da ovaj, idemo da ga, pogledajte kako su ovo sredili, a su lepi ovi redovi sa slamom, imamo za bale dosta, da odradimo, pa ćemo i te bale, što nemamo nikoj životinje sad, nećemo to uzeti, to ćemo i to malo prodati, tako da, evo, parkere ćemo, nek stoji tu ovde, da ću ja ovaj ćemo mi prebaciti da sad ne pravim previše dugačak klip, tako da, spustimo ovo dole, da ugasim rotaciju, evo tu je kombajn, tu je traktor. Prebacili smo tamo one đavole mašine, ostali samo raspršivač, ovaj da, raspršivač i to je to. E tako, eto drugari, žetva je odrađena, na polju 25, pšenica, prodali smo to odmah, uzeli smo 7500 i imali smo neki, koliko smo imali majku, 13000, sad imamo 20.711 evra, eto to je to, nadam se da se svidjelo, ako jeste, like, share, subscribe i vidimo se u nekom od narednih videa, veliki pozdrav.